O moj Bože, ova igrica je toliko odlična. Stavljaju da još novi video. Danas ćemo igrati Roblox. Ova igrica se zove Eat Me. Da, evo, počeo sam da igram, evo ja nemam, evo otključio sam 100 pointsa, ode mi 100 pointsa. I vi tortu. Plus mene u tortu. Moramo da turimo u ovome usta. Čujete i zvuk. Evo, postanem govno. Wow, CSGO muzika. Ide tortilja. Dobijete pointse da jedete. Da trebate da vas neko pojede. Evo, speed mi je veoma brz. Evo sad ću u ovome tacos. Sad će me pojede. Oj! Njam, njam, njam. Govori. Ajde, hoću da idem u WC. Šolje. Gle, vidi govno kako se... Kako se spuštam. Evo nešto... Pišite u komentarima da li još da snimam. Ja otkrio sam da mogu da vozim. Evo, ja ću da vozim žvake ove. Wow. Ovo treba pointsi da bi me otključali. Ko šiša žvaku je mogu peške. Uiii. Ušao sam mu kroz grlo. Ajde. Gle. Radim break dance na WC šolji. Fino. Sad ću ja voziti ovo trešnje. Nisu trešnje. Ups. Igrica mi se skočila. Hoćeš da uđeš? Neće. Zeznuo sam se. Ovo je samo jedan tobogan. Zamislite, vi igrate, onda ja... Zamislite, vas ovako ne pojede. Pa će ovako. I on samo WC. I će padne. Dobar sam. Uzet ću tako. I otključao. 275 pointsa. I ode. Uiii! O moj Bože, šta se dešava sa mnom? I pojedao me. Ovo vidi neku ženu ovdje. Dobre, mrda se. Nije AFK. Sad ću, nisam znao da mogu i auto da vozim. Sad sam level 3.
Gle, ja želim da dođe neko i neće. Evo ga Roblox natpis. Ajde ući mu usta više. I opet sam ušao kroz grlo. Sad sam malo govno. Yes. Wow. Uzet ću ove žvake. Šta god da je ovo nek pojede. Odnosno ne zanima me. Ovaj kaže da je hungry. Ovo čuje se iz Minecrafta, onaj pleasure plate. You spin me. Ajde uđi mu više u usta. Dobro, nije neko Afrika. Odlično. U redu, sad ću ja... autobus, hoću ja. Evo ja ću ovdje da budem. Nek vozi autobus. Aj bre, vozi autobus. Koji iđe ovo? Ja ću ovdje. Idemo ovdje. Uiii! Dobre, nisam sam u autobusu. Gle kako vozi je. Pijano. A da, zbog tobogana. Gle, pojede samo ajde, sad će iza. Ajde. Dobro, polako nas jede. Uiii! Pa trebalo bi da nas pojede, što jest. Ja ću se nemo pred vozača. Alo bre, breši. Kloni se više. Školski autobus. Gle kako je glup. Oći kroz drvo. I da. Zamisli padne nam sad autobus. Gle, sad idemo svi nakrivo. Znači nas dva pojede. Aj prvo vozača. Pojeo nas. Sve nas pojeo. Ovo natpis je odleteo. A zato ja budem govnas. U igri. Yes! Uspešno. Sad ću ja da vozim bas. A već je uzeo neko. Sad ću ja da vozim. Aj, ko će da uđe? Gle, neko me prevrnuo. Gle. Prevrnuo me neko. Šta je ovo? Kokošije noge. Piše ovdje da je full. Gle kako ide, ko... Uiii! Dobio sam badge. Aj, ko će vozi? Ajde uđi.
Možda uđeš? Neću. Dobro, opet ću autobus. O moj Bože, zaglavio se autobus. Dobro, onda ću ja uzeti ovaj hot dog. Gle, ovo je sad... Šta je mi s glasom? Sad ćemo to. Žuto ili plavo? Ovo je jako žuto. Aj više pojedi taj hot dog. Čudno je što kad vas pojede ne možete da umrete. Znači uzmemo ovu čokoladnu tortu. A daj ja ću ja. Ajde vozi. Le, stao je. Znaš šta, ja idem ja peške. I pregazio me. A nek me pregazi još jednom pa će da se čuje u auto. U redu, to je čudno. Evo ja skačem po ovome, toliko je brže, ko u Minecraftu, ono, kada skačete brže. IQ plus 500. Ajde bre, uđimo u usta. Bude nama fall damage ko u Minecraftu. Odlično. Neću ponio. Dobro, uzet ću picu. It's pizza time. Gle kako ide. Dobro je, prokoto i picu i mene. Skači. Dobro, uf! Dobro, prokoto nas je. Dobro, neću u školski autobus. Gle, ovo ima policijski auto. Kada vi imate komšiju. What the hell? Šta je to? Ispovraća se. Gle, ispovraću neke loptice. Oni koji jedu, nije za vas ovaj video. Dobro, nije stvarna hrana. Gle, kad skročim kroz njegovu zadnju ložu, to je to što se tiče epizode. Hvala što ste gledali i poz.